sreću naći ćeš. Da je nađem ja pokušala sam, ali život igra je tužna pesma, znaj snove kad ne ostvarim ja. Tražim svetlo, možda taj pravi ključ do raja sam ja. O, ja sam živ! Ja sam živ! Hvala vam za lep provod, lepotane. Da, da, slušaj, samo budi diskretan, si me čuo? Ne bih hteo da se pročuje da se jeftino prodajem bilo kome na ulici. Bo je samo laka lova, kontaš? A šta god kažeš, droljo. Ju, kakve li uvrede, javi se kad smisliš nešto bolje, ti bedna smrdljiva vreća buva. I pozdravite vašu mamu. Ljubim te. Okani mi se. Jebo te mozgojte. Ops! Kej! Navi se, Luče! O moj Bože! Moj prah! Sranje! Ti, kukavni greštici, sreći li usoditi da spreći moju časnu okupaciju? Mudre li odluke, moć mojih mašine ne da nasila? Nijedan gmaz ne može ni da se poredi sa nekim kao što sam ja! O, stvarno ste reći ti gazda? Da, stvarno ste im pokazali, pogotovo sa tim teslenim zrakom smrti. O, da je mene upucao tim zrakom. Ovim tempom preuzet ću vlast nad čitavom zapadom s čaranom petagrama do kraja dana! I ništa, nijedan gilipter u ovoj paklenoj jami neće moći da se izmigli iz mog hladnokrvnog stiska! Bog te mati! Pakao će biti moj i sve će znati za ime zmijskoga ta... Samana! Molim, ko je to bio? Šta si to rekao ti skuvani pileći fetusu? Jesljeni! To nismo bili mi, gosim gazda! Kurac. Tražiš nevolje? Star Keljo, zašto ne skloniš tu tvoju zvonjavu škotmociju iz mog kraja dok je ne rasturim? Skroz. O, sklejam se, gospodice! E pa sklonit ćemo vas! Ovo je ovo jaje. Ko je ovaj kurac u sredini?
Dobro veče, ja sam Deja Đubričević. A ja sam Pogreb iz Sarapa. Danas si izbio haos u Pentagramovcu, a u toku je maklinje između kompletnog idiota Zmijskog cara i samoprozvane kraljice asfalta, Višnje Palikuće. Tako je, Sarapa. Nakon skorašnjeg istrebljenja, mnoge teritorije su nezaštićene, a demoni svud po paklu se sada nadmeću za teritorijalnu prevlast. Ova dvoje su se baš uživeli. Izgleda da se baš grizu i bodu za to vrelo mesto. I ja bih voleo da bodem u njeno vrelo mesto. Nisam te lepo razumela, Sarapa, sigurno si hteo da kažeš tata i sine. U nastavku programa vidjet ćete ekskluzivni intervju sa kćerkom glavnog baje u paklu, koja će nam pričati o svom interesantnom novom zanimanju. Više o tome nakon reklama za šekinu tlačipiču. Okej, znaš što treba kažeš? Da, mogu ja to. Samo gledaj u mene i... čitaj mi od usta. Minđi, ma daj! Znam šta treba da kažem. Samo osjećam da treba... ne znam, malo da oživimo stvari. Možda da. Otpevaš pesmu za to? Znala si da ću to da kažem. Zato što te znam. Molim te, ne pevaj. Ovo je ozbiljno. Pa znaš, uvek mi je lakše da izražavam sebe i svoje ciljeve kroz pesmu. Ali život nije musical, srce. Dobro, nego imam i ove teze koje bih htela da pređem. Obojene rečenice su najbolji deo. Ovo je sve obojeno. Ovo je crtež? Tako je, srećan kraj, vidiš? Svi su veseli i nasmejani u raju. Ne mislim da to tako ide. Samo molim te, idi po tačke koje smo prošle. I nemoj da pevaš. Okej, u redu. Samo ću pribeći svojim zavodnim veštinama improvizacije. Zdravo, ja sam Žaklina. Deja Đubričević. Rekla bih ti da mi je drago što te vidim, ali bih te lagala. I slobodno spusti ruku, ne diram lesbejke. Ja imam standarde. Da? Pa vidim da vam sa tim dobro ide. Vidi. Moje vreme je novac, pa ću biti kratka. Nisi ti ovdje jer smo mi to hteli. Ovdje si jer Cope nije stigao na svoj segment kanibalskog kulinarstva. Ti možeš biti kraljevska lutkica, ali meni to ne znači ništa. Previše sam bogata i uticajna da bih tracila vreme na naprakanu demonsku princezu koja želi reklamu. Ali ja... Zato malena ne nasrći na mene. Ili ću te jebno sahraniti. I uživo smo! Dobro došli nazad. Pa Zuzana... Žaklina. A šta god. Kaži nam o tvom novom projektu sa kojim si danima davila našu televiziju. Pa... kao što verovatno znate, rođena sam ovdje dole u paklu i odrastajući uvek sam htjela da vidim dobro u svemu oko sebe. Pakao je moj dom. I vi ste moj narod. Upravo smo preživjeli još jedno istrebljenje. Izgubili smo previše duša i srce mi se slama dok gledam pokolj svojih ljudi svake godine. Nikome nije data šansa. Ne mogu samo nemo da gledam dok mesto u kom sam odrasla preživljava takav užas. Pa sam se pitala, zar ne postoji malo humaniji način da se reši prenaseljenost u paklu? Možda se drugačije možemo osloboditi duša kroz... iskupljenje? Ja mislim da možemo i to želim da postignem ovim projektom. Dame i gospodo, predstavljam vam jedinstveni hotel za iskupljenje grešnika. Znate, jer hoteli su za ljude u prolazu. Ova mala misli da može da promeni nas. Mislim da bi to imalo svrhu. Mesto za rad na iskupljenju. Jej! Neko je lujka. Vidite, svako od vas ima nešto dobro duboko u sebi. Znam da ima. Možda me ne razumete baš najbolje. O, ne. Ja imam san, reći ću vam, o hotelu divnom koji zamišljam. To je jedinstvena stvar, u paklu bit će raj. I mnogo toga promenit će, znaj. Svaki demon ima dobru stranu, svaki grešnik može dobro činiti. Svaki lunak
u raju presrećni, čim proče u moj voljeni hotel i sna. Čudaci, kranci, svi ludaci, lopovi i manijaci, slikovci, ubice, hajde dođite. Luzeri i loši ljudi, ovaj hotel sve vam nudi, ne plašite se, dobrote, oslobodi se. Verite mi, dobri smo svi, sreća je ta, imaš izbora, bit će u paklu hotel. Će se vatre i krici nestaće, ljubit će vas kuce i slatke batice. Ti metani oblačići, svi će reći wow, samo nam dođi ti. Feštice i kidnaperi, svi ludaci pa izveri, lopovi i manijaci, bit će tu. Akrepi i svi čudaci, mnogo ludi, grozni mazi, ne plaši se, dođi, bit će ko u snu. Sreći su svi, dođi na ti. Wow! Koje sranje! Za ime satane! Odakle ti uopšte pomisao da će i jednog kmeta u paklu biti briga da postane bolja osoba? Nemaš ni dokaza da bi taj eksperiment uopšte uspeo. Želiš da ljudi budu dobri? Tako, radi reda. Pa, već imamo mušteriju koja veruje u ovo što radimo i pokazao je iznenađujući uspeh. O, a ko bi to mogao biti? O, samo neko po imenu Anđelo Praški. Porno zvezda. Zar ti, Sarapa? U tom slučaju nije ti to za pohvalu. Tu fulju možete naterati da uradi bilo šta uz dovoljno koksa i vazelina. O, ja ne mislim tako. Lepo se ponaša, čist je i kloni se nevolja već dve nedelje. Najnovije vesti. Imamo dojavu da se novi igrač ubacio u nerede na ulicama. Idemo na prenos uživo. Sranje. Sranje, sranje, nego šta? Delo je kao da je novi učesnik sukoba niko drugi do... Porno zvezda, Anđelo Praški! Kakve li slučajnosti? Sada se sigurno osjećaš glupo. Ready! Ne gledajte ovo! Pa izgleda da je tvoj mali projekat propao odmah na početku. Kaži nam, kakav je osjećaj biti toliki propalitet u životu? Osjećaj kada ti ja uzmem hemijsku, ha? Kučko! Ups. Hej, hvala što mi čuvaš leđa, Anđo! Šališ se. Ovo je najbolja akcija koju sam video u zadnje vreme. Gde li si bio uopšte? Mislila sam da si umro ili neki čak. A, kamo sreće da jesam. Bio sam onom raspalom hotelu van grada. Dve likuše mi daju da ostanem za dž, ako budem pristojen. Znaš, bez tuče, zajebavanja, kućijaškog rečnika. Šta ćeš, one tako kaže. One glupače baš izvoljevaju. Čist sam već dve nedelje. Mone seri. Pa, skoro čist. Koliko god možeš biti čist sa nosem punog i jeftinog albanskog koksa. Jače, tatice. Ha, sine! Ve fukse, nemate dostojanstva! U ratu, sarana koja se pamti, ona sa najviše stila! Ili ona koja nije mrtva! Kad smo već kod stila, je li tvoj šešir kao živ ili nešto? Opa, to se tebe uopšte ne tiče, zar ne? Znači, šešir te jebe u mozak, a mi u dostojanstvo? Pokirat ću vas na fruncle! Prljavo. O, ne tako, manirče! Prvi ne, super obod! Nismo toliko hurčeve ti sada, jesmo li? Znaš, stvarno moraš da paziš šta ti ispade iz usta. Bacam ove seksi fore sve vreme, a vidim da se nisi primio. Baš šteta, tako... Jel misliš da ćeš upasti u nevolje zbog ovoga? Šta može biti od ovog malog nereda? Se nisi promenio, ti si mi najbolji lik za ovakvu pleju. To mi svi kažu sreća. Spreman da završimo ovo? Rođen spreman, bejbe. Aaaaaah!
Šta? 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 Što radiš to? Vraćao sam prijateljici uslugu, zar se to ne smatra dobrim delom, pomoći prijateljima? Ne, ako izazoveš sveopšti masakr na ulice! Neki se izvuku, ostali poginu. Kako god, nije bilo loše. Ma daj, morao sam! Moj ugled je bio u pitanju! Kakvu reputaciju bih imao kada bi ljudi saznali da pokušavam da budem čist? Ruši mi celu personu! Tvoj ugled? A što je s hotel? Zbog tvoje zajebancije izgledamo ko smejurija! Ne, dušo. Ne kao smejurija. Više ste ispale... tužno. I patetično. Kao siročići bez ruku ili nogu. O, sa žuticom! Divno! Sad sam ja skenjan što mislim na to. Je li imate ovdje nešto za cogu? Možeš li bar da pokušaš da shvatiš ovo ozbiljno? Okej, pokušat ću. Nemoj da ti procuri gulaš, dušo. Jel to pokušavaš da budeš seksista ili rasista? Šta god ti više ide na k. Jel ovdje stvarno nema ničeg za cogu? Če ga utepam. Zakasnila si. Ček, da li bih onda bio duplo mrtav? Ha, gde onda uopšte idem? U dupli pakao! Izvini, žao mi je, cico. Morat ćeš da me trpiš. Poklon rublog te buzikeci! Čuj, koga i briga što su neki krelci povređeni. I onako su čudaci. Pogledaj okolo gde god da baciš pogled ima kretena. Ti će ti kažeš. Hej, ovo telo je savršeno. Svi me žele. I ima morbidna pisma fanova koja to dokazuju. To uopšte nije bilo cool, znaš? Nije bilo cool? Posle onakvog gangulu nema šanse više niko da priđe do naš hotel. Sve zbog tvoj sebični ispadi. Jel to znači da više nemam džabe sobu? Šteta. Ma daj, ništa još nije gotovo. Opusti se, Midži. Biće sve u redu. Ne bi bila loša ideja da nabaviš neku pravu hranu za ovo mesto. Znaš, da nahraniš ovu neviđenu ekipu. Hej, mama. Znam da te često cimam i sigurno si zauzeta. Baš zauzeta. Ali, intervju nije prošao najbolje i ne znam da li ću uspjeti da promenim nešto. Ne znam šta da radim. Mama, stvarno bi mi dobro došao savjet. Ja mislim da je tata bio u pravu. Kako god, ne bih previše da ti odužim. Volim te. Ćao. Pa nemoj da ga pustiš unutra! Imam li reč? Imaš. Alastor, lepo je upoznati te, mila. Zaista lepo. Izvinjam se što se nisam najavio. Video sam tvoj debakl na malom ekranu. Nisam mogao da odolim. Kakvog li prizora? Nisam toliko uživao još od oktobra 41. u Kragujevcu. Bilo je to u zemlji seljaka. Ne mrdaj se! Čekaj, boš odbudoš, Balfas. Znam tvoji trikovi. Neću da ti dam da naudiš na bilo koga ovde, ti nadmeni, pokondireni, voditeljski seratoru! Srce, da zaista želim da naudim nekom, učinio bih to već. Ne, tu sam jer želim da vam pomognem! Šta reče? Da pomognem! Da
li me čujete? Soko zove orla, prijam. Ura upao. I želiš da nam pomogneš sa... Sa ovom ludošću koju radite. Ovaj hotel, želim da vam pomognem u poslovanju. Ali, zašto? Zašto bilo ko bilo šta radi? Dokonost, apsolutna dosada! Već godinama tragam za nadahnućem. Moj posao je postao nezanimljiv, suvoparan, bez suštine! Ovdje sam da bih stvorio novi oblik zabave. Da li se tuča sa voditeljkom uživo računa kao zabava? Tako je, najbolje moguća. Reality, istinska strast! Na kraju krajeva, svet je pozornica, a pozornica je svet zabave. Znači, ti također veruješ da je moguće da se demon iskupi za svoje grehe? Naravno da nije. Kakve li ludosti? Iskupljenje. Oh, ta nepostojeća dobroćudnost. Ne. Od ovih okrovnih grešnika je i Bog digao ruke. Prilika je bila život koji su živjeli pre ovog, a kazna je ovo! Nakon učinjenog nema kajanja. Ali zašto onda hoćeš da mi pomogneš? Smatraj to kao samozadovoljstvo nekog tipa. Želim da gledam šljam ovog sveta kako se pati uspinjajući se ka boljitku, samo da bi se spotakli i surlali u paklenu bespuće neuspeha. Da... Da bome, vidim da su velike stvari pred tobom, a ko bolje da ti pomogne? Pa, koji je fazon sa Alamonjom? Čekaj, nikad nisi čuo za njega? Ovde si duže nego ja. Radiodemon, jedan od najmoćnijih bića u pakao... A, ne mešam se u politiku. Decenije unazad, Alastor se pojavio u pakao. Preko noći počeo je da ruši vrhovnici koji su vladali vekovima. Takvu sirovu snagu nijedan bivši smrtnik nije posjedovao pre. E onda je to krvoproliće emitovano uživo. Samo kako bi svi spoznali njegove sposobnosti. Grešnici su ga prozvali Radio Demon. Debilno zvuči, znam. Mnogi pretpostavljaju da mu je neobjašnjiva sila omogućila da se suoči sa najstarijim i najsmrtonosnijim đavolima na naš svet. Ali jedno je sigurno. On je nepredvidiv izvor opasnosti, zlokobni duh misterije, svirepa zver iz haosu kakav ne smemo da se uplićemo ukoliko ne želimo da budemo izbrisani iz postojanja. Si gotova? Liči na jagodicu, Bobicu. E pa ja mu ne verujem. Ajde sad iskreno, veruješ li ti nekom liku, bilo kom, liku? Žalco, saslušaj me. Ne smeš da veruješ na ovoga. Nije on samo veseljak. On je dogovarač. Čisto zlo. On ne može ni da se iskupi. I najverovatnije traži način da uništi ono što radimo. Pa, mi to ne znamo. Vidi, znam da je zao i znam da verovatno ne želi da se promeni. Ali cela poenta ovoga je da ljudima damo priliku. Da veruju u bolje sutra. Kako bih mogla da odbijem nekog? Ne mogu. To se kosi sa svime što radim. Sve u šta verujem. Samo, veruj mi, umem da vodim računa o sebi. Žaco, što god da radiš, ne sklapaj dogovor s njega. Ne brini, naučila sam nešto od svog oca. Ne veruj ni mrtvom demonu. Okej, pa, Al, previše si mi sumnjiv i očigledno ne veruj još u ovo što radim. Ali ja verujem. Verujem da svako zaslužuje priliku da bude bolji. Pa, prihvatam tvoju pomoć. Pod uslovom da se ne koristiš vlaškom mađijom i ostalim čudima. Znači, imamo dogovor. Ne, bez rukovanja, bez dogovora. I... kao princeza pakla i prestolonaslednica, ja ovime zapovedam da pomogneš ovom hotelu. Koliko god ti je volja. Jel pošteno? Recimo. Strava. O, ma daj, nasmeši se, šefice. Znaš da ti je osmeh zlata vredan. I gde ti je hotelsko osoblje? Pa... Treba će ti više od toga.
A šta ti možeš, moj ženstveni prijatelju? Da ti popušim. Ha! Ne! Ti gubiš. Ovo jednostavno neće ići. Pretpostavljam da mogu da učinim nešto, da oživim malo ovo mesto. Ova malena je Slađa. Ćao, ja sam Slađa. Lepo je upoznati vas. Odavno nisam upoznala nove prijatelje. A zašto ste sve žene? Što nema muškaraca? Izvinite, neprijatna sam. O, čoveče, ovo mesto je zapušteno. Ovde je potrebna ženska ruka, što je čudno jer ste sve žene, bez uvrede. Tome, ovo je užasno. Ne. Ha, gledajte i plačite, momci. Full house. Šta? Šta ko kurca? Ti? Ha, Vučko, stara vreća buva! Sreće da si živ! Ne vuci me ti, jebo mater! Trebao sam da pokupim svu ovu lovu! I meni je drago da te vidim. Šta koji đavo ćeš ti od mene? Druže moj, bavim se dobrotvornim radom, te sam se dosetio da te dobrotvorno dovučem ovde. Nadam se da je u redu. Jel ti mene jebeš? Ne bi rekao. Mislio si da ćeš ispasti frajer ako me nijotkud dovučeš u ovu kojebinu? Jel ti ja ličim na nekog klovna? Možda. Nisam ti ja dobročinitelj. Vidiš, cenim da bi baš ti bio odličan službeni kadar u ovoj oronuloj gostionici. Uz taj stav i šmekerski ospeh stvoren si za ovu rabotu. Ne brini se, prijatelju. Mogu ti olakšati ovo. Ako poželiš. Šta? Misliš da možeš da me kupiš sa smeškom i jeftinom cugom? E pa možeš! Hej! Ne! Bez šank, bez alkohol. Ovo treba da bude mesto gde se greh isceljuje. Ne nekakva prljava, odvratna, smrdljiva prčvara. Čud bre! Ovo ostaje. Hej! I vjebi se. Samo ako me gledaš. O moj Bože! Dobrodošao u veselu Avliju! Obožavat ćeš ovo mesto! Već odavno ne obožavam ništa. I, dame moje, šta mislite? Ovo je neverovatno! Pa, nije loše. Ha, ovo će biti veoma, veoma zabavno! Ti imaš san, reći ćeš nam. I prosto smešanje, al hej, mala prijate. I znaj da ti si ta. Najlepša, sad dajmo spodobava mesto boravka. Cepajte, momci! Svaki zloduh izgubljen je slučaj, al obućemo ih za sad uz osmeh taj. Očistit ćemo ovu jamu i pokazat ćemo šljamu kako grnuti se u taj sveži stil. Sveži stil! Dole ispod tla žurka je počela. Bude će i ta prokleta Avli! Ha! Vidi! Ko to pomaže čudaku s čaraftana? Srećemo se ponovo, Alastore! Da li se znamo? O da, zna se! Samo što ovoga puta imam element izraženja! Ide ga! Pokazala divan recept za baklave. Zapravo, umalo da se ubile. Moglo bi se reći da su bile ubitačne. Ohoho, vraćam se u igru. Dame i gospodo, karte se sad menjaju ovdje dole u paklu. Kocka je bačena. A sad, budite u toku. Thank you.
Hoćete li sad da me upucate tim zrakom?